Pazite sad ovo. Lele, šta se meni desilo pre neki mesec dana, ne mogu da vam opišem. Dobijem ja mail od jedne žene da se obratim doktorki jednoj, da će me ona pomogne da me izleči od asme i od svega to što mene muči. Da je pomogla mnogima, da je lečila, ne znam, šešelja, da je lečila, ne znam ja koga još i tako dalje. Ima malo čudne metode, ali kaže, nemojte to da vas buni, kao, znaš, ona 100% kaže, to uspeva. Kaže mi ženi, da vidi tamo, nađi to, izgooglaj tamo, vidi šta ima to. Bila, znaš, na televiziji, neka žena priča, znaš, ono onako spominje. Dobro. Ajde, reko, vidi tamo, zovi za kaši. Ima privatnu ordinaciju. Odem ja u Beograd, kašljem, ridam, mislim, raspadam se, ne mogu više. Odlazim ja tamo, zvonim na vrata, Beograd, stan. Ulazim ja unutra, neka žena mene sačeka tamo. I kaže, izvolite, kaže, u sobu. Ja ulazim, soba. Ja rekao, to ordinacija će da bude, znaš, imaju tamo pregledi. Svi rade privatno sad doktori. Ode kod njega, kaže, ja ne mogu ti pomognem. Ode, dođi kod mene privatno, znaš. I ja rekao, tako, znaš. Međutim, ono soba neka obična. Sedite, trosed. Ništa se, evo, ja. Dolazi pomoćnica, ona tamo piše, krenemo mi da pričamo. Ja u manti. Ja bre u manti. Pa znate šta, ja sam sveštenik, ovako, onako, i sve to, znate, ja tu pokazao na mene neke knjige, vamo tamo gledam ja knjige, to, znaš, pesme neke lepe, pesme žena piše, sve to, okej. Kada ona kaže, rekao, e, ustanite lepo sada da vas ja to, da vas ja pregledam, dobro. Treba, rekao, skidete, ne, kaže, nema potrebe, skidete ništa, samo stanite tako i ustanem, ja i stanem ja. I kaže meni žena, stavi, kaže, ruke ovako. Stavi mi ovako ruke. Sad, kaže, napravite ovo. Ja napravim to. E, sad, kaže, mlatite tako rukama. Molim? Rekao, tako, tako radite, kaže, rukama. Ajde, dobro. A pre toga, kaže ona meni, nacrta mi jedan kvadrat i kaže, nacrtajte ovde u kvadrat gde je vaš krevet. Rekao, koji krevet? Kaže, vaš krevet, gde se nalazi? Moj krevet. Da, tu, na ovoj sobi. Ajde, nacrtam ja gde se nalazi moj krevet. Ja sad zbunjen, a mene nije lako zbuniti. Znaš, ja sad reče na žena neke metode, ali aj kaže, ajde, da vidimo šta se dešava. Gledam ja ovde okolo, ne vidim ja nikakav ni krst, ni ništa, znaš, ako ajde, s neke slike, nešto, neka čuda. Dobro. Kad ja mlati, kaže, rukama, ajde, ja mlatim rukama, ovako radim. A on je meni stavio ovako ruke, i uzima lek, kutiju ovako leka i ide ovako po meni. I tu negde se zakači, kaže, e, piši, i ovako krene da piše. Piši ovo, piši ono, piši ovo. Lele, šta ova meni reče? Krene, kaže ona meni da imam virusni meningitis na srcu. Virusni meningitis na srcu. Kaže, vi se zamarate, kaže. Pa ne zamaram se. Ne možete, kaže, vi to dosetite. Eko, ženo, kad bi ti znala da sam ja u februaru mesecu išao peške do Ostroga, da imam bilo šta na srcu, ja ne mogu da stignem do Ostroga. Znaš ti šta ti je to žandarmerija da padne na nos 35 km do 40 dnevno i po snegu i po kiši i uzbrdo i nizbrdo i čuda virus. Pa onda kaže, imam parazite u plućima. Lele, kakvi paraziti u plućima? Gde to ima? Ima, kaže, ima. I onda krene, izvadi neki visak i krene, dobrće se onaj visak. Ja stojim u šoku. Ne znam šta se događa. Ja razmišljam ovako, lele, da me vidi sad onaj moj narod. Da vidi gde sam ja došao. Ja rekao da begam, rekao odavde. Znaš,
Reko, vi se, reko, gospođi, bavite bioenergijom. Ne, ne, ovo je kao neka fizika, neka čuda, nešto, reko. Služite, ja nisam običan pop, sad ja to njoj gledam da objašnjam. Ja čitam molitve tamo u manastiru koje čitam i vi se igrate sa stvarima sa kojima ne smete da se igrate. Ja njoj kažem. Ona meni kaže, rekao, ne, pa znate šta, to se ne poznaje, to ovako, to onako, ja mislim da je drugačije. I ja sad razmišljam, aj, žao mi zbog one žene što me poslala, šta ću, kako ću, i ova meni vadi lekove. Ovo vam je za parazite u plućima, ovo vam je za srce, ovo vam je za ovo, ovo vam je za ono. Sve ona lekove tamo izvadi. Izvadi, kad krenu da odpakuje magnetna srca. Ovo da stavite tu, ovo da stavite kod srca, ovo da stavite kod repa, ovde, ovo, ono. Ja ne mogu se iskobeljam. Oni me tamo uvatili u onu mašinu, rekao, čekajte bre žene, stanite bre, šta radite, rekao, to slušajte, nemojte molim vas, rekao, ja. I na kraju oni meni ispostavljaju račun 380 evra i 30 evra pregled. 380 evra i 30 evra pregled. 420 evra, ne, 410 evra. Vitamine mi dale. Šta su, o čemu se radi? Skonto ja posle da vidim, reko, baš o čemu se radi. Daju ti ceo program za detoksikaciju, daju ti grunute vitaminima. I pročisti se lepo organizam i vitamini te malo poboljšaju. I ljudi osjećaju svakako neki boljitak. Kao pomoglo svima ovamo tamo. Ma vidim ja da to nema veze, to nema kakva ordinacija, kakvi doktori, kakvi čuda bre. Ja to ne pada mi to napadne, ja to platim. Ne, ne. Nema problema, kaže, sad će mi da zovemo ovu ženu što vas je preporučila. I zovne ona tu ženu. I kaže, ova žena, nema problema, ja ću da platim, kaže, sve. Pozdravite tamo oca i recite mu, sa meni glupo, zara te žene, mislim, glupo mi da daje žena te pare, vidim ja da ovi tu mantaju i sve to, a kako da ne uzmem i sve. Dadoše oni meni tu kesu, ispratiše oni meni, sedem ja u kola, a tu moj brat, on inspektor u policiji, kaže, oče, kako je bilo? Rekao, bolje da ti ne pričam. Rekao, beži, prijatelju, gas pod noge, ovo na dobro neće da izađe. I odemo ti mi, sedimo mi na Kalemegdanskoj terasi, tamo popijem čaj jedan da se malo smirim, su ušetali, i rekao, ja ne mogu da verujem, šta me se snađe da nas... Ja dođi vam u ovaj Beograd, kod doktora, gde sam došao bre ja? Šta je bre, rekao ovo? I ovo se poludelo. Kad mene zovu iz ordinacije, zove me sestra i kaže, eto, oče, mi se izvinjamo, vamo tamo, eto, znate, mi smo imali stvari. 10 minuta nakon što sam ja otišao, zgrada se zapalila. Ceo sprat buknuo, evakuisali, došli vatrogasci i gasi. I ću izbacim tu novinu. 10 minuta nakon što sam ja izašao. I oni ljudi tu shvatili da su napravili šta su napravili. Zovu, kaže, eto, znate šta, tako je tako stvar, eto. Sad smo mi kao povezali neke stvari, vamo tamo, rekao, ljudi, vi čačkate da ne smete, ste vi normalni. Sveštenika ćeš ti da tu montaž, da ćeš ti tu zad neku bioenergiju, rekao, daj, znaš. Nije mi bilo zvedno. I ja posle odem kod doktora, pravog, ja tu sede u Beogradu, zvao ženu, rekao, ženo, ne smijem ni da ti pričam šta se desilo. Zovi tamo, nađi nekog doktora i nađi mi od doktora Nestorovića, učenika jednog, njegovog na pulmologiji jednog doktora, i ja njemu lepo odnesem tu kesu i ispričam ja čoveku šta se dogodilo. On se smeje ako blesav. Smeje se čovek, krsti se, kaže, i kad sam mu rekao koliko košta to sve, on kad je pao po 100 dolara, ja ga tražim da vidim gde je, dobro čovek. I on kaže, pa ja ne mogu da verujem, pa da li je to moguće, da li, mislim, pa rekao, bre, doktore, evo, pogledaj, evo ti srca, evo ti naš vitamini, evo ti ovo sve. Znači, otac Peđa bio kod nekog lažnog doktora koji se predstavlja, a tamo maže narod, radi sve i svašta. A pazite,
to je greh veliki i to sveštenika, tako da ti mažeš. A ja, meni treba pomoć. 3 meseca već kašljem, ne pomaže ništa. I ti mene tu lažeš, ne znam, daješ mi magnetne srca, daješ mi neki visak, da ti ja nacrtam krevet u mojoj sobi, ideš lekovima po meni, ja mlataram nešto rukama, to. Ja ovo, ne smijem da pričam nikome, to ne mu da kažete nekom to slučajno. To ako se pročuje bruka, to je greh. Dobro ne pogoriše sve tamo. Ima takih prevaranata dosta. Dosta koje koji se bave time, koji mažu narod i sve to, ali sve će to da dođe pod svoje. Mislim, prevarimo se svi mi nekad, ali ne prevarete, nego to mogu da probaju. Kaže, ako te prevario prvi put, on je kriv, ako te prevario drugi put, ti si kriv. Ako te pravio treći put, onda si budala.